Još talenata u našem programu, ovoga puta mladi šahisti koji nam dolaze iz Grocke i koji su postigli zaista zapažene rezultate kako na domaćim, tako i na međunarodnim takmičenjima. Oni su Jovana Srdanović, Mlađana i Ilija Ristić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. I njihov trener Zoran Bilbija. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Kada kažem zaista zavidni rezultate, i to tako i mislim, s obzirom da je Jovana prvakinja Srbije u kategoriji do 10 godina. Za devojčice, da. Da. I ona će predstavljati Srbiju znači, na evropskom prvenstvu koje se održava ove godine u Budvi od 24. septembra do 9. oktobra. Znači, ovo je njoj će biti drugi put da predstavlja Srbiju znači, na evropskom prvenstvu, jer i 2011. je bila prvakinja države, ali u grupi do 8. Pošto je ona tu, onda ćemo njoj da prepustimo reč. Jovana, skoro si se vratila i iz Novog Sada, gde je održano u stvari to školsko evropsko prvenstvo, je tako, krajem juna. Da. Kakve si rezultate tamo postigla i koji su onako za tebe najveći uspesi u šahu do sada? Najveći uspesi su kad sam bila prvakinja do 8 godina na državnom prvenstvu. I sad ove godine, 2013. kad sam uzela prvo mesto na državnom prvenstvu ponovo. Dakle, prvakinja države u kategoriji do 10 godina, a kako si prošla na ovom školskom evropskom prvenstvu u Novom Sadu, to je, možemo kažemo, ovo poslednje što je održano. Da. Imala nas je pet istih broj poena, ali ja sam imala najslabiji buholc, pa sam bila 13. Doneli ste nam ovde i sjajne pekare, vaša dostignuća. Koliko je čijih, Jovana, koliko je tvojih ovde? Mojih su šest. Šest, a mlađanin i Jeline? Ostali su ekipi. Aha. Koliko vas dvoje imate godine? Ja imam 11. A ja imam 8. 11 i 8. I koji su vaši uspesi do sada? Ja sam bila treća na prvenstvu Srbije ove godine i ekipno smo ja i Jovana i još dve devojčice iz Zaklopača osvojile prvo mesto u Beogradu, a drugo mesto u Srbiji. Zanimljivo je da vi tako mladi se odlučujete da igrate šah. To jeste jedan onako veoma specifičan sport. Kada ste krenuli, ko vas je naučio da igrate šah i kako ste onda krenuli ovako profesionalno da se bavite? Jovana, ćeš ti? Ja sam videla svoje braće, oni su počeli da treniraju i ja sam videla kako su oni osvajali medalje i meni se to svidelo. I oni su te naučili prvim potezima, a onda si ti njih počela pobeđuješ, pretpostavljam, jel da? A vas dvoje? Pa, prvo je krenuo moj brat Matija, pa onda Ilija i onda sam isto i ja želela da se upišem na šah i Matija me je nešto učio, onda sam krenula da treniram kod trenera i... A brat, Ilija? Isto, prvo je krenuo moj brat, pa sam onda ja, pa je onda moja sestra i onda me ovo nešto naučio i onda sam kod trenera. I svima vam se svidelo, svi ste postigli sjajne uspehe u ovom sportu i nastavili ovim da se bavite, pretpostavljam da planirate i da dalje ostanete u šahu, jel da? Da. Zorane, u okviru vašeg kluba postoji i škola šaha, da, gde svi oni zainteresovani mogu da dođu da nauče prve poteze, a onda da vide i koliko su talentovani za to da bi osjećali. Po nekim četkama imamo druženje znači, u klubu od 6 do 9 sati, znači od 18 do 21, i svi normalno koji žele uvijek mogu da dođu, da se upišu, da vide kako to izgleda i da, znači, da se zainteresuju, jednostavno to je tako godinama. E sad, trenutno imamo dosta uspeha, tako da što kažem, na nama je da nastavimo dalje i polako. Da bi sve, u stvari, ovaj klub namenjen najmlađima? Pa u okviru, znači, postoji prvi tim, šahovski klub Grocka, seniorski tim. Koji nisu baš tako uspešni. Boga mi, ove godine... Rešite. Rešite, da. Uspeli smo da uđemo u drugu saveznu ligu, Premier Liga. To je, znači, najveći uspeh u istoriji kluba. Znači, seniorski tim je član sada druge savezne lige. Nama je cilj da ove godine kao debitanti, što se kaže, da ostanemo u tom rangu i tako da to je to. E sad planujem da uskoro i oformimo jedan jak ženski šahovski klub, zahvaljujući ovim devojčicama ovde, i da u nekom narednom periodu napravimo još neke veće rezultate na klubskom nivou. E sad kad pričamo o najmlađima, kada bi trebalo početi učiti šah? Pa ovako, od šeste godine prilike je najbolje i onda već, znači, krenuti sa ozbiljnim radom, znači tamo negde posle
par mjeseci i onda se može nadati nekim rezultatima. Šta je najvažnije u šahu? Upornost, znači normalna koncentracija i, i normalno posle na kraju dođe inteligencija. Mm-hmm. To odlučuje znači, za neke visoke rezultate. Svakako ovi klinci imaju sve to. I previše. I previše. Zato uspjevaju. Zato uspjevaju, što je sjajno. Evo, zašto biste vi preporučili svojim vršnjacima ili onim mlađima da nauče šah? Zašto je to lep sport, dobra igra i šta vam to donosi? Evo, preporuka za sve. Ti prvi. Jovana, ti kao najuspešnija, izvoli. Pa, preporučila bi da se bavi tim sportom, zato što tu treba dosta razmišljati. I dakle, važno je biti inteligentan, a onda se time i razvija. Veliki rad mora da postoji za neki jači rezultat. Ja bih preporučila vršnjacima da se bave tim sportom, zato što kad igramo ekipni šah, to je nešto mnogo lepo, jer igraš partiju i osjećaš da imaš podršku pored sebe i osjećaš da vi možete zajedno sve. I to je mnogo lepo osjećaj. Sjajno, Ilija? A ja bih preporučio da svi igraju šah zato što on je lep sport i svi mažu da imaju medalje, pehare i to. Tako dakle, da. Lepo je i igrati, a lepo je i postizati uspehe, je li tako? Da. Hvala vam puno što ste bili gosti u jutarnjeg programa, što ste nam ulepšali ovo jutro. Želim vam puno uspeha, pre svega tebi, Jovana, na predstojećem Evropskom prvenstvu, dakle u septembru u Budvi, a i vama na svim ekipnim i pojedinačnim takmičenjima da postignete uspehe, pa makar kao Jovana, može? Hvala. I vam hvala puno što ste doveli ove klince i što ste podelili sa nama ovu priču. Naravno ste i zainteresovani ne samo iz Grodske, nego možda iz okoline i kome je zgodno dođi do Grodske da se upišu u školu šaha i vide šta mogu da urede dalje sa tim. Hvala vama na pozivu i to je to.